svećice u šumi. Kad duvaš svećice, treba da je mrak i da imaš haljinu i krunu kao prava princeza. Ali niko neće doći u šumu. Ja hoću. Svi slave rođendan u vriskaču! Pa svi imaju nešto slično, a imaju i nešto različito što ih čini posebnim. Ja mislim da je svako dete drugačije, jer svako ima drugačije interesovanja i svako voli nešto drugo. Pa, na primjer, neki više vole da se bave sportom, a neki više vole da igraju igrice više. U današnje vreme mislim da je više razlike između decom. Svi ljudi su po nečemu slični, po nečemu različiti. Isto tako i sa decom. Deca kažu, slični smo po tome što smo svi mali i što volimo da se igramo i umemo da budemo jako veseli, a različiti po tome što različito mislimo i zanimaju nas različite stvari. Naravno, ima i mnogih drugih različitosti. Neki su visoki, neki su niski, neki su brzi, neki su spori. Neko voli slikanje, neko voli kuvanje, neko voli plivanje, neko košarku. Dakle, mnogo je stvari koje prave razliku između dece, a istraživanje koje traži zapravo sličnosti i nešto što će ih povezati, zasniva se zapravo na prilikama koje deca imaju da budu zajedno, da nešto rade zajedno, uče zajedno, da budu deo jedne zajednice. Različito je to što, na primjer, neko ima neku boju kose, neku drugu, oči, lice, a slično je pošto smo svi mi deca, svi smo ljudi. Ne znam da li se razlikujemo od drugih, pošto ja se uglavnom ponašam kako se većina ponaša. Nisam bezobrazna, ne ponašam se bez veze, nego sam drugarica sa svima i trudim se da budem sa svima u redu. U stvari, ja mislim da nisu svi isti, zato što, na primjer, neko može biti ljud stalno, neko može biti stalno tužan, zato što me stalno dešavaju nesrećni i loše stvari, neko može biti stalno srećan, neko se nikad ne ljuti na druge, čak i ako im uradi nešto loše, a neki su onako normalna deca. Različitost može biti nekada lako prepoznatljiva, dovoljno je pogledati i videti da je neko ove ili one boje, kose, očiju, visine, a neke različitosti su zapravo vrlo duboko skrivene, otkrivamo ih tek kad uđemo u nekako važne odnose. Neko je stidljiv, neko je otvoren, neko je uvek spreman za šalu, neko je povredljiv i nežan. Dakle, različita deca, različiti pristupi i mnoge situacije tokom kojih zapravo uče da prepoznaju i da prihvataju različitost drugog, pa i svoju različitost. Mina, hoćeš li imati krunu? Pa da. Je, mogli bismo da se igramo napolju. Gde je napolju? Pa ispred vriskač. Ali to niko ne radi. Napolju je parking. Ja ujedno čekam. Psst, Mina, vidi. Šta je ovo? Pa plan za bekstvo iz vriskača. Pa, teško mi pada kada igramo neke igre sa loptom. A onda niko me ne primećuje, pa nikada ne mogu da uhvatim loptu i ja samo trčam po terenu i pokušavam da ju uhvatim, a ne mogu. A ono što mi lepo pada je to što sam jako brza. Jako sam brza i sećam se kako pobeđujem na takmičenjama raznim. Svakako mi pobeđujem i to je iskreno lepo. Imam ja jednog drugara koji sporije radi zato što nije baš on ko mi i on mora da radi nešto malo slabije od nas, on nije na našem nivou, pa on sedi sa mnom, pa njega su čikali stalno svi, on je malo nemirniji, pa su želili dosta njih da ga izbaci iz razreda, a ja i moj drugar Jovan nismo želeli da ga izbacimo iz razreda još nekoliko dece, zato što on je dobar prema nama i nikad nas nije čikao ili nešto tako, drao se na nas i to. U tome mi pomaže moja simpatija. Kad sam uvek tužna, on me uvek razveseli. Posle se igramo zajedno i uvek zaboravim
Pa, učiteljica ih je sve izgrdala koji su želi da ga izbace. Ja sam uvek tešio njega da ne mora da se sad, da ne mora da bude tužan, da oni nisu to mislili i zato što ja sedim sa njom koji mu to pričam kad je se to bilo desilo. Pa nisam želeo da on bude tužan. Desilo mi se jednom dok sam bila mala i išla sam u vrtić. Jedan moj drug bio je baš nizak i nije mogao da kontroliše jedno oko, pa su mu se neki dečaci smejali. I ja sam jednom se iznervirala, igrala sam se sa njim, jednom sam se iznervirala i rekla: "Ali što se vi njemu smete, zašto mu se rugate?" Ja kažem i prestanite da, i kažem da prestanu da ga zadirkuju, zato što to nije lepo da nekoga zadirkuješ i maltretiraš ga i ubeđuješ ga da nešto što radi ili kakav je da nije dobro, da treba da se promeni. Pravo na različitost nekada je teško izboriti. Kad je grupa velika i kad vam grupa stalno šalje poruku da moraš da budeš isti kao drugi, da ne štrčiš, da stalno budeš nekako sličan onima koji su glavni, koji nameću pravila, i onda treba zapravo biti hrabar i treba biti spreman da se boriš za sebe i da budeš nekako svestan šta je tebi stvarno važno, kako da pokažeš drugima šta je stvarno važno i da ne pobegneš od prilike da pokažeš svoju različitost, da na nju budeš ponosan. Zato što svako takav kakav je, jeste poseban, jeste dragocen i svako dete koje ume da nosi svoju različitost i to što na neki način osobito i što je samo jedno na ovom svetu, baš takvo kakvo je, i tako smo ga i čekali i takvo je važno, da prosto bude ponosno na to. Lep je iskreno osjećaj kada si različit i da se ne uklapaš. Ti uvek treba da se prati ono što ti misliš, a ne da imitiraš druge ili tako nešto. Uglavnom, ja više volim da nosim kravate i leptir mašne i naočare za sunce, a drugi kao, ma ne treba mi, ne treba mi, ali u stvari ih uglavnom i nose kad je veliko sunce i to. A ja inače kad zalazi sunce uopšte i ne nosim naočare, da ne bi izgledao kao neki šmeker, ne znam sad šta. Ali kad je sunce, meni nije bitno kako mi izgledaju naočare. Meni je bitno da se meni sviđa kako mi stoje. Nije mi bitno uopšte za drugi, a meni je bitno da se meni sviđa. Pa mislim da nije lepo zato što možda on nije kriv što ima tako nešto različito što možda se ne sviđa svima. Mina, šumska avantura. Ja ću prva naći blog. Ne, ja ću. Idemo u šumsku avanturu. Mina, smislio sam. Poneću moju kolekciju kamenčića. Bacat ćemo ih za sobom, pa ćemo tačno znati put. A koji ti je najlepši? Pa ne znam, sviđa mi se ovaj, ovako je malo čudan, ima više ove rupe. I ovaj ovdje isto fin. Nekada se deca međusobno razlikuju po tome što različito misle o nekim stvarima ili što prosto biraju različite teme o kojima bi razgovarala, biraju različite igre koje bi radije igrali. E, onda je potrebno naći način da se sporazumemo. Onda je potrebno naći način da razumemo šta je to što onaj drugi želi i zašto je to baš tako, zašto je to prava stvar. I takođe je potrebno znati da pažljivo saslušamo predloge koje imaju i oni koji misle različito od nas. Sa druge strane, ne moramo uvek da se složimo. Nekada je prosto važno složiti se da se ne slažemo. I da je tvoje mišljenje ovakvo, a moje onakvo. Da to ne znači da je samo jedan u pravu. Jednostavno, ne postoji jedno isto. Svako ima druga mišljenja. I to je lepo. Da svi imamo jedno mišljenje, bio bi ceo svet dosadan. Ako su dvoje različiti, onda se svako ima neko svoje mišljenje i onda mogu da iskombinuju i
ono mišljenje i da naprave bolje rešenje i od jednog i od drugog. Ono što je u stvari možda najbitnije kada su u pitanju različita mišljenja, različiti stavovi i dogovaranje, jeste da prepoznamo svoje pravo na izbor, svoje pravo da kažemo svoje mišljenje, čak i ako se to možda neće drugima dopasti ili ako to većini neće biti na prvi pogled prihvatljivo. A druga važna stvar jeste zapravo da prihvatimo da je okej da smo različiti. Imala sam osjećaj da sam potpuno drugačija od svih ostalih, od svojih drugarica, ali onda je došla moja najbolja drugarica i spasila je stvar. U stvari, potpuno smo različiti, ali se baš dobro slažemo. Zapravo, to što smo različiti vrlo često nas obogaćuje. Doda nam to što je neko različit, doda nešto u naš život. Otkrijemo da nešto može na potpuno drugačiji način da se dešava i na taj način učini još zanimljivijim, još uzbudljivijim neko druženje ili neku zanimljivu situaciju u kojoj smo zajedno. Zato je bitno prihvatiti različitost, prihvatiti i sebe i druge kao jednako vredne, iako nismo uvek deo velike grupe, iako ne mislimo svi uvek na isti način.